Iza kraja vesti jedna lepa priča. Dramska škola Prvi koraci putem internet platforme radila je online časove glume od početka 2021. sa polaznicima iz Srbije, regiona, dijaspore, Evrope i sveta. Ovih dana u Akademiji 78 polaznici stečeno znanje zajedno sa predavačima, ostvarenim glumcima, prikazuju publici na sceni na festivalu javnih časova. Da su spremne za sve glumačke pa i izazove koje izlaze iz tih okvira, Anđelka Prpić i Kalina Kovačević potvrdile su i kreacijom koju ćete vidjeti napravljenom za Studio B bez uplitanja novinara, u koje su opušteno i spontano predstavile projekat na kojem su radile sa mladima iz celog sveta. U podeli uloga Anđelki Prpić je uz profesorku glume pred kamerama dodato i zaduženje da školu predstavi javnosti i medijima, dok se Kalina Kovačević, profesorka govora i glume na engleskom, oprobala i u ulozi novinara. Pored javnog časa koje smo imali preko malih kompjutera i ekrana, mi se sad upoznajemo sa decom i oni po prvi put staju na pozornicu gde će se na ovaj način predstaviti kao pravi glumci. A čekaj, dolaze odakle? Odakle hoćeš? Odakle hoćeš? Iz čitave Evrope, a boga mi ima ih iz Kanade. Nemoj da pričaš. Evo, nisam znala. To je divno, da. Gledat ćemo ih i u nekim, da kažem, kako se zove, i u plesu, i u, bit će tu i mačevanja, bit će žongliranja. Da, kao da im ne smetam, u stvari oni treba budu tihi, a mi glasni. Da, da, da. To je da im pokažemo da može da se neočao, zdravo, ljubavi, uđi slobodno, hajde, tamo si stigao. Naš drugar iz Holandije, čini mi se, je li tako? Jeste. Dođi, pitamo kako si, dođi. Jel možemo da ga dam? Ćao, kako se tebi dopalo da radiš u školi Prvi koraci? Jako mi se dopalo. Kako? Jako mi se dopalo. Hvala ti puno. Izvoli dalje, pridruži se drugarima. Uglavnom, ja sam imala onako malu tremu. Kako će to izgledati online, s obzirom da kao nema tog ličnog kontakta, da možemo da se osetimo i upoznamo, ali mogu ti reći, sad kad sam klinice videla prvi put posle nekoliko meseci uživo, imala sam utisak da ih bukvalno sve znam, što se kaže, znam ih u dušu. Pa kako ti kažem, i do predavača je. Takođe, takođe. Pa hvala ti, Anđe moja divna, i hvala na ovako divnom društvu danas. Ovo nam je novi asistent iz scenskih borbi. Sad se trenutno priprema, je li tako? Dikcija. Da, pa on je asistent na sve strane. Sve strane, kao i svi mi u ovoj školici i kao i naša deca. Eto, uglavnom, ukoliko i vi imate klince koje zanima gluma ili uopšte javni nastup ili generalno da upoznaju nove drugare, kao što sad čujete, širom sveta, Prvi koraci je škola glume. Posle online prezentacija pred publikom u Teatru 78 sa polaznicima škole Prvi koraci, pored dve glumice koje ste videli, scenu dele i ostali profesori Gordan Kičić, Sloboda Mićalović, Nela Mihajlović, Ivan Jevtović, Igor Đorđević, Ana Franić i mnogi drugi.